poštovani gledalci, dobar dan. U fokusu danas dve teme. Sednica Skupštine Srbije, čija je jedina tačka dnevnog reda predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o rudarstvu i geološkim istraživanjima, a koje je predložilo 86 opozicionih poslanika u Narodnoj skupštini. I druga, predsednik Srbije na Hamburškoj konferenciji o održivosti. Dočekao ga je kancelar Šolc. Vreme je da ubrzano radimo na rešavanjima za budućnost, poručio predsednik. A moj vaš gost danas, Nebojša Krstić, politički analitičar. Bliske su teme i jedna i druga, ali ajde da krenemo kako smo zamislili od Skupštine. Imamo Skupštinu koju je predložila opozicija, ovaj dnevni red, i imamo zanimljivu situaciju jutros. Sednica nije mogla da počne na vreme jer nije bilo kvoruma. Tačno. Pre svega dobro je da je zakazana sednica i da je to zakazano vrlo hitno u odnosu na ono vanredno zasedanje na kome je trebalo da bude reči o ovom predlogu, pa je potrošeno vreme, zbog čega su odmah krenule glasine da u stvari vlast se boji debate o litijumu i da je zato namerno inscenirala da nema više vremena. Ali je predsednica Skupštine istog trenutka, dakle, kad je to pravilnik o radu dopuštao, zakazala novu sednicu, i to je ovo što je danas trebalo da počne valjda 10, jel, pa nije bilo kvoruma. Jesu se uspavali, odnosno, jesu bili na produženom vikendu. Oni koji su inicirali, dakle, da se o tekstu raspravlja, nisu došli. Ali dobro, srećno, došli su sad i a nešto kasnije. A kako to objašnjavate? Nije nezanimljiva situacija, evo, politički da analiziramo to. Pa neozbiljno je. Mislim, nema tu sad neke duboke analize. Dakle, neozbiljno je. Ako je vama stalo do nekog teksta, to ćete pokazati time što ćete biti ko zapeta puška da o njemu razgovarate čim se ukaže prilika, a ne da vas neko moli da dođete, da pričate, da debatujete onome o čemu ste vi želeli da se priča. Imali smo još jednu zanimljivu stvar prethodnih dana. Opozicija je tražila da predsednik prisustvuje sednici, pa da ne prisustvuje, pa nisu bili sigurni šta žele. To je tačno. Pa u svakom slučaju, kad je predsednik u pitanju, tu ništa nije dobro, šta god da uradi. Dakle, da je došao ne bi valjalo, a kad ne dođe opet ne valja. Pa može, ali na balkonu, može na krovu Skupštine. Mislim, tako je neki. I imamo komentare opet opozicione. Neozbiljnog ponašanja. Imamo komentare opet opozicionih predstavnika da je u Nemačkoj kod Šolca da se sakrio. Jeste. Pošto Vučić može da zakaže odlazak kod Šolca kad njemu padne na pamet, a nekad je utvrđeni neki. Pritom, to je multilaterala, dakle, to je nešto što se priprema duže vreme i sa većim brojem učesnika. Dakle, to su neozbiljne primedbe i to u stvari pokazuje, mislim, sad je lako govoriti da je opozicija neozbiljna. To čak govore i opozicionari. To sam slušao Zorana Živkovića, koji je na nekoj od ovih televizije govorio da je to krajnje neozbiljno da sama opozicija koja je potpisala taj predlog ne dođe da napravi kvorum, jel, i da inicira razgovor o tome. To je, dakle, lako je njih sad, zato i biram reči, ne upuštam se sad u to. Oni sami sebe devastiraju, a to nije dobro, pazite, to nije dobro ne za njih, to nije dobro za sistem, to nije dobro za demokratiju u Srbiji, da se opozicija konstantno samoubija i da ne postoji taj neki balans između vlasti i opozicije u kome bi praktično opozicija naterivala vlast da bude bolja, pažljivija, da više vodi računa o stvarima, da ispravlja greške i tako dalje. Nego se bavi potpuno nekim efemernim i nekim stvarima sa one strane zdravog razuma. U ostalom, čitav ovaj predlog zakona je stvar sa one strane zdravog razuma. Znači, taj predlog, to izlaganje je trajalo, ajde, to nije neobičajeno, može zakon dugo da se obrazlaže, ali mi smo, veći deo tog obrazlaganja zakona je protekao u čitanju nekih imena, njihovih biografija, pa onda posle i nekih stavova nekih ljudi. Pa znate šta, ja sam, slušao sam, dakle, gotovo čitavo to, taj uvodni deo, kada je jedna od poslanica koja brani taj predlog, dakle, elaborirala skoro 3 sata taj predlog. I mogu vam reći da čitanje tih biografija u stvari bio najbolji deo tog izlaganja. Jer se tu pominju neki ljudi i njihove biografije. Tu ne možete da imate ni za ni protiv. To je jednostavno tako.
čim se skrenulo u suštinu, u meritum stvari, vi vidite da je to kompilacija najvećih hitova, laži, besmislica, obmana, izmišljotina, netačnih stvari, poluistina koje su plasirane u višemesečnoj kampanji koja traje na ovim takozvanim nezavisnim medijima. I tu imate u tom spisku tih neistina i tih obmana namenjenih građanima, namenjenih plašenju građana, vi imate stvari koje su desetinu puta demantovane, za koje su se sami ti ljudi koji su ih izrekli, izvinjavali jer nisu imali saznanja, nisu bili informisani, pa su povlačili te svoje tvrdnje. Sve su se te tvrdnje našle u tekstu ovog predloga. Dakle, gomila laži, gomila neistina, gomila falsifikata, gomila potpuno nebitnih stvari. Pa ste ova gospođa koja je predlagala jedno 20 minuta potrošila na priču o rudnicima uranijuma. Ovde se ušte ne radi, mi ušte nemamo uranijum. I niti iko planira da kopa nešto čega nema. Daj, bilo bi dobro da ga imamo, by the way. Jer je to redak i skup. Svašta bi mogli da napravimo s tim uranijumom. I skupa ruda, da. Ali nemamo. Dakle, i sad vi slušate to i potpuno ne možete da verujete bizarnostima kojima se taj predlog bavio. S druge strane, kasnije je par poslanika reagovalo, ali ne kao u svojstvu poslanika, već kao šefova nekih odbora skupštinskih, pa su govorili o stavovima odbora u stvari. Ali potom sam slušao vrlo pažljivo izlaganje ministarke nadležne, Dubravke Đedović-Handanović, koja je maestralno, dakle, zaista dugo, slušao sam i dobre nastupe i pripremljene ljude u Skupštini, ali Dubravka je zaista, gospođa ministar, je fantastično pripremljena i odgovarala je veoma hiruški precizno, bez ikakvog ad hominem odnosa prema bilo kome, odgovarala je na izrečene tvrdnje i svaku pojedinačno je razdrobila i eliminisala sa stola. Dakle, to je bilo zaista zadovoljstvo slušati. I zato ja mislim da je korisna ova diskusija, jer vi ste imali ovde jedan kao kišu kometa, te gomilu besmislica i laži koje mesecima se zasipaju se ljudi sa ambicijom da se zaplaše, da se izazove kod njih veliki strah od tog nekog nepoznatog litijuma, tajanstvenog i moćnog i otrovnog, pod znacima navoda. Dakle, i sad ste odjedan put imali mogućnost da na gomilu, dakle, čujete vrlo argumentovan, sistematičan odgovor nadležnog lica koje je odgovaralo, dakle, sa punom znanjem i informisanošću onome o čemu govori. I to je zaista bilo izvanredno. E sad, znate kako, opozicija govori, znači, najmanje mislim da je javnosti jasno šta tačno opozicija traži, osim ono što Ćuta drži to tako i tih viceva. Vi ste pročitali ime tog predloga, tog teksta, a sad iz njega nećete mnogo zaključiti. Na srpski prevedeno, to je zakon kojim treba da se zabrani kopanje litijuma. Dakle, samo litijum, ničeg drugog. Bora je litijum, ajde. Bor je kao propratni element. Ali isto redak metal ili isto retko može da se iskoristi. Dakle, ne antimona, ne olova, ne cinka, ne bakra, ne gvožđa, ne aluminijum, ne šta god. Ne, nego samo litijum. Iako stručnjaci sve vreme govore da ne postoji rudnik koji ne izaziva određeni stepen zagađenja, to je normalno, kao što i automobil kad upalite, krenete na posao, vi izazovete određeni stepen zagađenja. Kad zidate kuću, vi izazovete i prašinom, i bukom, i promenom nekih mikro okolnosti, izazovete neku vrstu zagađenja. Dakle, ne postoji aktivnost civilizacije od kako ona postoji. Dakle, od ne znam koje, uzmite od sumerske, egipatske, od koje god, koja nije izazvala neku promenu svojom aktivnošću. Da. Tako da i rudnici naravno izazivaju određenu promenu sredine, ali to je, kako bih rekao, nešto sa čime se mora živeti, jer ako nemate toga, onda birate drugu varijantu, a to je da živite u nedirnutoj prirodi, potpuno siromašni i nezaposleni. Pa da, evo vi, ja sad na stolu imamo litijumske baterije i mislim da nijedan poslanik danas nije ušao u Skupštinu bez. To je sad nešto o čemu je ministarka, ja ne volim govoriti ministarka zbog
ovog prizvuka Nušićevskog, ali gospođa ministar je dakle ima osvrt, imamo raspravu o rodno-ravnopravnom jeziku. Imala je ozbiljan osvrt i na licemirje onih koji su doveli, dakle većina tih potpisnika tog predloga je učestvovala u dovođenju Rio Tinta. I sad odjedan put svi oni peru ruke i kažu, vidi, šokantno, Vučić hoće da koristi, da kopa litijum, jel? Pa vi ste svi doveli Rio Tinto, i ja sa vama, by the way, samo što se ja ne odričem, nego se ponosim, mislim da je to jedna od najboljih stvari koje je bivša vlast uradila. Kad smo kod toga, ta bivša vlast je omogućila samo Rio Tintu, znači u zakonu stoji da... Tada, ne, stoji u zakonu, ali u strategiji postoji Rio Tinto po imence naveden čak. A zakon je pisan po meri Rio Tinto. Da, znači onaj ko istražuje, on... jedini može da kopa. Tako je. Dakle, to je sad taj element licemerija je posebna vrsta zagađenja čovjekove sredine. Dakle, ja mislim to je mnogo veće od ovog što je litijum, što će da uradi. Jer vi ovdje imate, dakle, galeriju ličnosti sa kojima sam ja bio u toj vlasti. Ajde, nek sam ja bio glavni dovodilac. Mada nisam, jel? Bio sam savjetnik za medije. Za mnogi niste, da, za mnogi ovdje niste u ovom sastavu. Teško, ali prihvatam. Pošto Đilas, Tadić i ovi nemaju veze s tima, oni nisu odavde i ništa ne znaju. To mi prvi put su sad šokirani kad su vidjeli da Vučić nešto petlja s litijumom. Dakle, iako je taj Rio Tinto doveo Đinđić, pa Koštunica, danas je ministarka decidno nabrajala potpis koliko je ugovora potpisano u vreme Koštunice kao premijera, u vreme kad je Tadić bio u kohabitaciji, pa onda u vreme kad je Koštunica bio u savezu sa Demokratskom strankom, kad su imali onu zajedničku vladu u jedno kraće vreme. Pa u vreme Mirka Cvetkovića, dakle Tadićeve, Demokratske vlade. Dakle, desetine i desetine ugovora su potpisane sa Rio Tintom. Danas će vam Đilas, vidim u otisku pre neki dan, kaže, pa da, ali mi nismo dali potvrdu, to ponavlja je Tadićevo, jel? Tvrdnju, nismo mi dali dozvolu za kopanje, mi smo dali dozvolu za istraživanje. Znate, pa ne možete vi kad vam dete krene u školu da ga upišete u peti razred. Morate u prvi, pa u drugi, pa u treći, pa u četvrti. Dakle, i postoji neki redosled poteza. Ne možete da kopate nešto što ne znate još uvijek da li ima, čega ima. Ali ste izvršili neki komitment u odnosu na firmu koja to radi, na kompaniju. Što se Đila se tiče, on je čak i kasnije, kada nije bio vlast više, on je govorio pozitivno o litijumu. On je i 2017. postoji... U trenutku kad je pomislio da ima šanse da uđe, da ga prime SNS u neku vrstu koalicije, onda je naprasno shvatio vrednosti litijuma i njegove mogućnosti za unapređenje industrije i privrede Srbije. Sad je ova teza o tome da je očekivo da ga primi SNS zanimljiviji od svega ostalog što smo ovdje izgovorili. Pa naravno, pa da. Pa sad kad bismo mi ušli u tu priču, pa mislite, rušenje Tadića i sve ono preuzimlje DS-a je bilo sa čvrstim uverenjem da će da izbaci SPS iz vlade 2012. a da Demokratska stranka nasledi ili zameni. Ali dobro, to su sad druge priče. U svakom slučaju vi imate jednu strašnu količinu podcenjivanja građana od strane tih bivših ili prošlih političara prošlog režima koji se ponašaju kao da su građani maloumni, jel? Pa možete da ih farbate kako god hoćete. Dakle, vi ljudi, DS, DSS, G17, mnogi su sad imate miks tih političara, oni nisu svi tu gde su bili, ali to su isti ljudi, su dakle dovodili taj Rio Tinto, vršili taj komitment kroz te ugovore, kroz te potpisane sporazume, kroz promenu zakona, kroz strategiju koja je pisana za Rio Tinto i koja, imali su svi dakle ambiciju da od Tadić, Đilas, Zelenović, ne znam, Aleksić bio u G17, dakle svi oni su doveli Rio Tinto, Zoran Živković, kako god hoćete. I sad vi, kaže, danas čitam, Zelenović kaže, pa kad sam ja doveo, što me kudite, što me ne hvalite? Pa kako, evo, ja ga hvalim. Ja sve vreme govorim, to je naš najveći uspeh, to što smo našli taj, prvo naša naučnica posumnjala ili uvidjela da ima tog, pa smo doveli firmu koja onda utvrdila da ima količina dovoljnih da se eksploatiše i da država toga ima korist i građani. Dakle, to je izvanredan uspeh i ja se time ponosim. Zlatna kolajna. Ja mislim da bi normalni političari koji nisu demagozi, koji nisu populisti i koji nisu prevaranti, ako hoćete da prevedem to na srpski,
bi najnormalnije ustali danas i rekli bi, ljudi, mi smo to inicirali, podržavamo svom snagom, pošto sad mi nismo in power, jel, nismo u vlasti, dakle, da ova vlast nastavi to da koristi, naravno koristeći sve ekološke standarde, to se podrazumeva. Ali ne sad to izvrtanje u kome u stvari vršite jednu prevaru građana i pritom u saradnji sa ovim Šolakovim medijima pokušavate na sve načine da izbezumite te građane lažima i neistinama i da ih izvedete na ulicu, ne bi li oni napravili neki karambol, neki prevrat koji vi ne možete na izborima. E sad ste spomenuli više stvari. Prvo mislite, znači, i sama sednica je uticaj na birače i zapravo je, ja mislim, to... I na životnu sredinu, ako hoćete. Svi izdišu ugljen dioksid i zagađuju atmosferu. Mislite da je bolje, da je zdravije, da ih nema. Dobro, zanimljiva teza. Evo, mogu da unesu kao jedan... Pa ne, ali ako hoćemo ono mak na konac, eto, i to je zagađenje. Koliko mislite da ti birači pamte? Da li mislite, kako mislite da recimo ova sednica danas uticala, da li je ukopala one koji su za i one protiv, ili šta mislite? Opozicija želi tako da dobije. Teško je proceniti, ali znate šta? Kod nas je broj jedan, svaka vest traje dva do dva, a ako izdrži treći dan, to je jaka vest. Zato što smo mi sad drugačije danas živimo nego pre 10, 15, 20, 30, 50 godina, kad je sve bilo laganije, mirnije i sporije. Danas je jedna vest tiže drugu. Dakle, ovaj internet, ovi saobraćaj, mobilni televizori, 250 kanala. To vas obasipa svaki dan novim vestima i svaka je senzacionalnija od prethodne. I zanimljivija, i luđa, i krvavija, i ne znam šta, važnija. I vi jednostavno u glavi nemate mesta da sve njih selektujete. Nego jednu brišete, unosite drugu. I to je jednostavno tako. Međutim, znači, kad biste ovako blanko pitali građane ko je to kad doveo, možda građanin koji ima, on je obasrt svojim problemima, svojim poslovima, kaže, pa nemam pojma, ne sećam. Ali kad ga podsjetite, kad mu taksativno navedete, pa on se seti da je to tako bilo. Dakle, e sad, u ovom... Sad je pitanje zašto je ova, recimo, uvodničarka koja je predlagala ovaj tekst, zašto je govorila 3 sata? I zašto je... Otprilike, od mogućih 5 sati. I zašto čitala one silne biografije gde većina ljudi polako prebacivala kanal, koje su okej biografije? Cela opozicija ima 5 sati, a ona potroši 3 sata na uvod. Što znači da smanji mogućnost debate kolegama svojim koji bi mogli da sad koriste to vreme da napadaju vlast i tako dalje. Ona im ukine praktično to vreme. Ali je pitanje zašto je potrošila to vreme na čitanje potpunih besmislica, od kojih sat vremena čita biografije koje imate na Google. Pa možete kažete, evo, pročitajte. Danas čak u jednom trenutku, sad nisam zapisala ime, imali ime jednog naučnika, mislim da je fizikohemičar, koji je rekao da je on najprv bio protiv toga, to je ona čitala, a potom da je on generalno nije protiv toga, da je jako važno da se zapravo ekološki obezbedi sve to, a da je normalno da se stvari rudare. To je čak i uvodnom izlaganju. Ja također pažljivo slušam i ljude koji su stručnici, a protivnici. Ja sam sad u utisku gdje je bilo 3-4 profesora, 4, jel? Od kojih je 2 bilo pro, 2 kontra. I sad jedan od ovih, ne računam ovu gospođu koja je, kako bih rekao, politički nabrušena, pa je ne uzimam za relevantno, ostali su muškarci, dakle, jedan je bio stručnjak za vode, jel? Za te tokove, za hidrotokove, već kako se to zove. U svakom slučaju njemu je, slušao sam vrlo pažljivo, glavna primetba mu je bila zakonodavna regulativa te problematike. A to je, ako je to problem, pa to je najlakše rešiti. Problem su one stvari koje čovjek ne može, na koje čovjek ne može da utiče. Ako bi bio usvojen ovaj zakon? Da li bi ta regulativa bila rešena ovim zakonom? Ne, ne bi bilo, pošto ne bi bilo potrebe da se rešava, jer ovaj zakon kad bi usvojili, sebi bi ocekli nogu, zabranili bi praktično, pazite, to bi uvod u zabranu rudarenja kao takvog. Ako zabranite litijum, što ne biste zabranili sutra olovo? Olovo, svaki stručnici kažu da je to još mnogo gore. Pa sad ima tih metala, da ne nabrajam. Onda u redu, možda zatvorimo sve i da kažemo sad mi smo divna zemlja, ništa se ne kopa, ništa se ne gradi, ništa niko ne diše, ne mrda se. Pa jedino pitanje, izvini, od čega će ti ljudi žive?
od hrane koju će da proizvode da hrane Evropu. Pošto nisu do sad proizvodili da hrane Evropu. Dobro, to je sad posebna tema ko hrani Evropu. Francuska je dovoljna da hrani Evropu. To je sad ozbiljna tema. E sad, dok mi, kažemo, opozicija govori ne kopanju, imamo predsednika koji je u Hamburgu i koji je, govoreći sa novinarima, rekao da će oni, da će ih kancelar Scholz pozvati u obilazak njihovih rudnika litijuma. Odnosno ovih koji planiraju da budu. I rekao je da Češka je najavila dva velika kopa nova. Pa znate šta, ovdje je sad po prvi put jasna podrška koju Srbija dobija od Evropske unije. Ne samo načelna podrška u smislu tapšanja po ramenu, nego u smislu toga da oni jasno pokazuju da im broj jedan treba taj litijum i da će ga kopati gde god i da uopšte nema selekcije i da su laži te da oni se hoće da kopaju kod nas jer ih baš briga za našu sredinu, a neće kod sebe. Kod sebe će da kopaju istog trenutka kad se uspostave uslovi. Isto tako će da rade Englezi u Cornwallu, isto tako Portugalci, ne znam gde, Austrijanci, ovi oni. Kogod može, on će to da kopa. Također imate tezu o tome kako je litijum postaje bezvredan, pada mu cena, kako... Imali smo to poređenje sa čvarcima, to je jedno zanimljivo poređenje. Ministarka je danas govorila da se otprilike da će 70 puta da poraste cena u predviđanju potreba koja samo Evropska unija ima u budućnosti zahvaljujući automobili. Uopšte to je ekološkom novom pogledu na zelenu energiju. I u tom kontekstu, dakle, vi vidite da je danas samo u to kratko vreme njenog repliciranja, ministarkinog, većina tih laži, tih obmana su pale u vodu. Problem je sledeći, dakle, čak i kad su se demantovale ovih posljednjih meseci, nedelja pa i meseci, kad su se demantovale razne laži koje su izrečene na N1, Novoj S i tako dalje, dakle, te laži su, iako su ih demantovali stručni ljudi, dakle, profesori univerziteta, inženjeri rudarstva i geologije, dakle, ozbiljni ljudi koji znaju o čemu govore, ništa to nije sprečilo njih da ponavljaju te laži, kao da se nikašani, kao da nisu demanto, kao da nisu negirane, kao da se ništa nije desilo. Dakle, to vam govori u stvari o kampanji, jednoj malicioznoj kampanji koja u suštini nema veze ni sa litijumom, a tek nema veze sa ekologijom. Da li je to zapravo sad način da se nekako opozicija konsoliduje jer nema temu, i da nekako misli da ta tema o životnoj sredini, evo ja im sad pomažem, pošto oni ni ne govore toliko, pomažem šta je tema, da nekako misle oko toga da formiraju nekakvu opoziciju, jer oni faktički nekako ne postoje. Nevidljivi su, nemaju svoje programe. Problem opozicije je da nije što su nevidljivi, nego što kad su vidljivi, oni ne pružaju građanima ono što se očekuje od političke organizacije. Dakle, alternativni program, uveravanja da znaju bolje, više, da su sposobni od ovih koji su na vlasti i da bi oni to sve radili bolje. Ili drugačije, kako god hoćete. Znači, zašto kažem nevidljivi? Zato što je danas glavna... Program im je nevidljiv. Nisu oni nevidljivi. Vi ovdje imate svaki dan... Glavna stvar je bila nekakav papir sa nečim. Da vam kažem, vi svaki dan imate... Problem je što ima 50 opozicijalnih lidera. I ne znamo imena. Pa sad ti dok se izređaju svih njih 50, koliko ih ima, vi više ne znate ni ko je ko i ko je šta. Ali nije problem što su oni nevidljivi. Problem je što su im programi nevidljivi. A programi su nevidljivi jer ih nemaju. Pa to vam Vesna Pešić juče, prekjuče u danasu priča o tome kako nemaju ni politički program, ni intelektualne kapacitete, ni ljudske kvalitete, ništa. Dakle, nemaju. I zato je meni žao da nešto govorim protiv njih. Oni su žrtve medija koji ih stvaraju, a njih stvaraju, dakle, Šolakovi mediji, Đilasovski ovi. Sve je po Đilasovi meri. Nemoj slučajno neki da bude bolji, pametniji, vispreniji, politički, inteligentniji od Đilasa. Znate kako, ali ja kod kolega sa tih medija vidim
Ozbiljnu političku pismenost. Kod? Da, kod kolega iz tih medija. Ozbiljnu političku pismenost vidim za razliku od političara koje protežiraju. Dakle, ti mediji formiraju opoziciju koja njima odgovara. Sad, zašto njima tako odgovara? Zašto odgovara? Đilasu to razumem. Ali kao da im odgovara da Srbija nema tu nogu. Jel? To je praktično jedna noga vlasti. I opozicija je nešto što doprinosi državi ako je kvalitetna, ako je racionalna, ako je pametna, ako ima alternativni program. Dakle, što doprinosi demokratiji jedne zemlje. A ovde kao da nekom ima, neko za cilj ima da tu eliminiše uopšte tu nogu demokratije. I s druge strane, vi imate, u stvari, zato sam ja ovo htio kažem, ovde litijum u suštini nije centralna tema. Jer vi vidite da se oni litijum bave ofrlje. Jer da je neko ozbiljan, on ne bi sa interneta skupio sve gluposti, najgluplje one stvari koje govore ljudi koji zaista ništa ne znaju ni o čem. I koji su izgovarali takve laži da su ih čak i njihove kolege demantovale više puta, jel? Kad Ceca Bojković kaže ima bit će 40 rudnika, onda dođe ova Dragana Đorđević pa kaže bit će 10 rudnika. Pa dajte se nekako dogovorite će biti 40 ili 10, a bit će u stvari samo jedan, taj nema više litijum. Dakle, vi tu imate da su te laži nešto što jede samo sebe, ali nema veze, taj ko je pravio zakon je skupio sve te laži na gomilu i ispostavio skupštinu. Jer da su oni zaista ozbiljni ljudi, oni bi selektovali, pa bi uzeli ono što deluje najuverljivije bar, što nije demantovano, što nije negirano, što nije odbačeno od strane stručnjaka za tu temu. Dakle, ovde nije litijum tema, ovde je problem bilo šta što može kod građana da izazove strah, revolt, osjećaj neke želje za pobunom, ne bi li se ti građani izveli na ulicu i ne bi li se indukovao nekakvo nasilje. Dakle, ovde je destrukcija društva i države primarni cilj, a litijum je sekundarni, kao što je, dakle, njima potpuno nebitno da li će se bave litijumom, ubistvom dece u ribnikaru, koronom, poplavom, saobraćajnom nesrećom, uopšte je nebitno. Sve što može da se iskoristi u te populističke, demagoške svrhe i u smislu da se vlast okrivljava za to što je dete ušlo u školu i pobilo svoje drugove, očevim pištoljem. Dakle, okrivljavate praktično, je Vučić kriv zbog toga. Dakle, vi to koristite jer vas nemate ni trunke srama, jer vas nije sramota da to radite i zato što to time pokrivate svoju golotinju. To je činjenicu da nemate nikakvu političku ideju, nikakav program. Nemate biografiju svoju za koju biste mogli da se uhvatite pa da kažete vidi ja što sam bio bajan kad sam bio vlast, nego onda izmišljate da vi niste... Nego čitate biografije nekih ljudi. Da je NIS, pasite, onda dođe Đilas pa vam priča kako je Vučić prodao NIS Rusima, iako smo ga prodali mi demokrate. Jel, Borko Stefanović bio pregovarač, a Borko Stefanović sedi uz kute Đilasu koji tvrde da je Vučić u stvari to prodao. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, vi imate tu nekako farbanje sopstvenih biografija u lepe šarene boje, a od toga nikakve vajde nema. I sad to se prolaze ciklusi izborni, 12 godina već vlast traje, njima nikako da skoči rejting iznad onog normalnog cenzusa. Jer ovde da je normalan cenzus, ovde niko ne bi ušao u Skupštinu. Vama to jasno. Niko u Skupštinu od opozicije ušao ne bi da je ostao cenzus od 5%. Đilas kao najjači je sad na 6%. Ako je to tačno. Ali to 6, to ne bi bilo dobro za demokraciju. To plus minus statistička greška. To znači 6, možda i 7, a možda i 4. Znate, to je klackalica. Možda uđem, a možda i ne uđem. Dakle, nijedna opoziciona stranka ne bi videla Skupštinu da je stari cenzus. Pa to nije dobro za jednu zemlju. To ne valja ništa. Imamo minut do kraja. Opozicija mora da bude jaka. Imamo minut do kraja da prokomentarišemo posetu, boravak predsednika Srbije i to što ga je dočekao kancelar Šolc, što ovde opozicija tumači ovako, neki drugi to vide na drugi način. Pa, meni nije problem kad bi sad ovi neki protivnici Evropske unije govorili vidi ide sad u Evropu tamo, to je zločinačka organizacija, šta će to nama? Umesto da ide kod Putina kojem je rođendan danas, pa da. Ja bih razumeo, bi su bi ok, oni ideološki to ne mogu da stvare i u redu, ne bih uopšte komentarisao. Ali vi imate ovde te proevropske snage
koje broj jedan optužuju Šolca da sad u stvari brani Vučića koji želi da otruje Srbiju. Imate tu istu proevropsku opoziciju koja optužuje američkog ambasadora, pazite, koji nije bilo ko, nego je neki čovjek sa ozbiljnom biografijom životnom, koga optužujete da je plaćenik, pazite, Vučićev. Pazite vi tu bizarnost. Da, da li je bio plaćenik Vučićev i onomad dok su nas bombardovali? Ne možete uopšte da shvatite kakve stvari se ovdje izgovaraju, a da uopšte niko ne trepne, i to se normalno prenosi na medijima. Bez naznake, obratite pažnju, govori neko ko nema mnogo veze sa realnošću. Završimo na ovom mestu. Hvala što ste bili naš gost. Poštovani gledalci, bio je ovo Fokus. Vidimo se i sutra u isto vreme na istom mestu. Prijetno.